Ajde, ulazi. Eto, kao što vidiš, soba je čista, lepa, zračna, i kreveti nisu loše. Ja, pogledaj, slama kad dukat. Bre, ovo ko u logoru. Što kažeš, bre, kako? Oj, kažem, lepa soba mi. Lepa, gospodska soba. To. Ima i kupatilo, tu je kupatilo, znaš. Nešto te pitam. Te pitam nešto, Vladiću. Mi kažeš ovako iskreno. Jel imaš prcan? Imam, kad zaspim ne budim se. A što je neki kamenolom u blizu? Ma jok, nema kamenolom, nego ja rčem. Mnogo. Čuje se čak do centra grada. Ja, dolazili milicija da me opomene. Tužio me komšija, znaš, da će narod da tuži pa da tuži, ne znam ništa drugo. A samci kako izdržavaju, mislim? To tako, dođu pa vodu. A ti ako ti se dopadne, ti ostani. Ako ti se dopadne, idi. Dakle, šta si rešio? A dakle, idem ja ipak. Idi u hotel, tamo je jeftinije. Ajde.